ženu spenje. Podari, Gospode, sluzi tvome Milošu i sočini mu večnaju pamjat. Večnaja pamjat, večnaja pamjat, večnaja pamjat. Večna je pamjat i Bog da mu dušu prosti. Neka ti ovim plamenom dogori sveća koji ti, sine Miloše, majci, zapomen duše zapali. Sedam je godina otkako sahrani sina jedinca. Neka mi oprosti Gospod što najveći broj molitva upućujem za njegovu dušu. Bože svevišnji, učini da njegova duša bude tamo gde si ti, u carstvu sladosti, da se ne zna za bolest i smrt. U ime Oca i Sina i Svjatoga Duha. Amin. Večernju molitvu ovu sliši, Gospode, i blago srce tvoje za mene ne išček, na tren otvori, pa me ohrabri da izustim, što mislim i tajim, što tuđe i svoje samarim i patim. Ja, grešni monah Vasilije, rođen sam 1935. godine u selu koga u velikom ratu nazvaše Ravnogorska tvrđava. Otac moj zvao se Milosav, a mati moja Kruna. Ona je bila iz susednog sela, iz Slatine. Ta 1941. godina dočeka mi oca u Beogradu. Služio je vojni kadar, artiljerac. Puk Bor Nikola posilni kod adjutanta princa Andreje. Bio je učesnik u puču 27. marta te 41. kada se izgovorile one čuvene reči: bolje rat nego pakt, bolje grob nego rob. I već 5. aprila njegova jedinica dobi naređenje da ide na mađarsku granicu, da se brani mučenica naša Srbija. Ali tek što su prošli Beograd i ugledali ravnicu, zacrni se nebo, zatutnja nad Beogradom. Bio 6. april, Beograd je bombardovan. Oni dobiše naređenje da se vrate sa mađarske granice, da krenu uz Drinu, da se dočepaju Bosne, pa od Sarajeva na Jadransko more, da se ukrcaju u brodove i da se spoje sa savezničkim trupama u Grčkoj. Ti naši saveznici, pričao mi je otac, mi taman u Iliđi pogledamo iz jedno polje, ono, šareni se talijanska uniforma, presekli nam put. Komandant naš, major Tankosić, pozva postroj jedinicu i tužnim glasom
kao iz groba, reče: vojnici, podoficiri, oficiri, Jugoslavija je kapitulirala. Podložite oružje, bacite opasače i gledajte da se živi domognete svojih kuća. Tu dobiju i po dva hleba za usput. I krene on sa nekim Dobrivojem Milićem iz Kraljeva, prugom, uskim kolosekom, danju idu, a noću odmaraju u nekom žbunju, tako 5 dana i 5 noći, 147 tunela, i stigne, Bogu hvala, kući baš na Vaskrs. Oni naši oficiri, koji ne htedoše da se pomire sa kapitulacijom, okupiše se na Ravnoj gori sa himnom Bože pravde pod komandu Dragoljuba Draže Mihajlovića. A otac moj i stric Arsenije, verni kralju i otadžbini, odoše dobrovoljnu borbu zajedno sa stričevima. Naša kuća postade mesto gde su se stalno sastajali komandanti sa Ravne gore i tu donosili važne odluke, pa zato našu i kuću prozvaše i selo Ravnogorska tvrđava. A na imanju koje je moj deda Gerasim Solunac pokloni, na toj parceli oni podiguše crkvu Brvnaru. Majka, moja dobra majka Kruna, sama o meni, bratu, brinula, krstom nas braneći od nevolja. Septembra 44. godine oca mi raniše partizani tu na domak našeg sela, pa ga iz jedinice uputišu u bolnicu na lečenje. A stric moj Arsenije sa braćom stričeva ostade na položaju. Sve do onog čuvenog odlaska iz Srbije preko Drine u Bosnu. Tamo mu se gubi svaki trag. Otac se u početku lepo oporavljao, ali onda se pogorša, dobi trovanje krvi i umre. Tako su bar neki ljudi pričali moje majici. Sjećam se, bila je velika sarana. Celo selo došlo, govorio je naš prota Milosav. Kaže: dobro je što ste došli u ovolikom broju, dobrota pokojnikova vas je pozvala i tako treba. Mi Srbi moramo živjeti u slozi, tamo samo sloga nas može Srbe da spasi, i moramo živjeti u ljubavi, jer je ljubav Bog. Slobodu su nam doneli ruski tenkovi, širilo se bratstvo i jedinstvo, a gušila sloboda. Naša kuća pade pod udar nove vlasti. Jadni moj deda Gerasim, šta je sve morao da podnese. Brisali su nam zadnje zrno žita iz ambara, a onda su ga mučili. On je čekao da mu se sin vrati. Sve do 67. godine, a onda je legao u krevet i umro. Crni barjak s naše kuće nismo skidali. Majka htela, ali deda nije dao. Nekad snajo govorio je: dosad je stajao za Milosava,
a od sada neka stoji za Arsenija. Majka je vrisnula u kuknjavu. Pre nego što je ispustio svoju plemenitu dušu, on je pozvao i rekao: ja ne stigo da doznam gde mi se sin Arsenije zadrža. Ti si mlad, pa gledaj da doznaš. Mnogo sam voleo dedu Gerasima, ali kako? Kako da ispunim taj zavet? Pa to je bilo zabranjeno. Sve je bilo zabranjeno nama. Crkva nam je bila zabranjena, Bog nam je bio zabranjen. Mene su isterali iz gimnazije kad sam bio na maloj maturi. Išao sam u crkvu da se pričestim. A taj moj stric Arsenije, on je bio mnogo dobar čovjek, pismen, bio nekako otresit, umilan, svi su ga voleli. Imao je devojku, zvala se Milena, ona je bila učiteljica u našem selu iz grada, jadnica. Oca je streljali Nemci 41. Imala i dva brata, blizanca, bili mladići. Njih su uhapsili posle rata. Optužili da su sarađivali sa okupatorom. Mnogo je ona volela moga strica. Viđali su ih često kako krišom, kako se drže za ruku hodajući kroz livadu, a i stalno je dolazila kod njega u kancelariju, dolazila i našoj kući. Kad je pošao u to povlačenje, dotrčao je da se pozdrave. Nisu hteli da veruju da im je to bio posljednji susret. I od ona ga je čekala. Nekako se ozbiljila. Potpuno se promenila. Dolazila je u našu crkvu, u Brvnaru našu. Viđao sam je često kako pali sveći. Jedan put me je zagrlila i pomilovala me po kosi i kaže da je ljubav njihova jača od smrti i da jedini smisao života daje ljubav. Morala je jadnica da napusti službu. Pre nego što je otišla, došla je našoj kući da se pozdravi. Svi smo plakali. Komšije su mislili da je stigla vest da je Arsenije poginuo. I ona ode. Sudili su i braći. Presuda je glasila: smrt, streljanje. Nije htjela da pusti braću samu smrt. Pošla je za njima. A ja mislim da je otišla Arseniju u zagrljaju. Moram nešto i o sebi da vam kažem. Neki ljudi iz grada savjetovali su mi da napišem molbu da me prime u komunističku partiju, jer jedino tako sam mogao da napredujem. I ja sam to uradio. Upisao sam fakultet, završio ekonomski i dobio posao.
Bio sam i direktor jedne male firme u gradu. Oženio sam se i dobio sina Miloša. Dobra moja Dobrinka. Kad je Milošu bilo 2 godine, umre mu majka. Hteli smo još dece, a ona umre na porođaju. Sami, bez ljubavi, samoća nas je okovala. Miloš je rastao, nekako se uvlači u sebe, bol svoj nikome nije govorio. Kad je bio 8-ljetki, on je počeo mnogo da čita. Družio se s nekim kaluđerima, pa je nabavio i pobožnu literaturu. Mnogo je čitao. Jednoga dana mi je rekao: tata, mi moramo poći pravim putem, a on jedino vodi ka Bogu. Hteo je da upiše bogosloviju. Ja mu nisam dao. Upisao je gimnaziju. 90. godine rat u Bosni. On jednoga dana mi reče, kaže: tata, ja bi pošao stopama moga dede. Ići ću u dobrovoljce. Ja sam mislio da se šali. Ali on ode. Malo se nisam šlogirao. To moram tako po sobi. Kleknem pred ikonu Svete Bogorodice i molitva sama krene: Sveta Bogorodice, ti koje si rodila Boga u čoveku, ti koje si ga prvim materinskim mlekom zadojila, pomozi meni sada da mi se vrati moj Miloš. Da mi se vrati, da ga zagrlim, da mu kažem koliko ga volim. Jednoga dana, bio je 3. avgust, drugi dan Svetog Ilije. Ja se vraćam s posla i vidim na vratima ceduljicu: tata, stigao sam, nalazim se u gradu, vidimo se kasnije, volite tvoj Miloš. A onda dodao: tvoja višedecenijska zagonetka je rešena. Ja ne znam u čemu on to... Čekam ga da se vrati, da mi to ispriča. A njega nema. Padne večer. Njega nema. Ja pozovem nekoliko njegovih drugova. Da se nije tamo zadržao, pitam. Nije, kaže, ni svraća. Odjednom, telefon. Čuo sam samo 2 rečenice. Evo, nesvestio sam se. Ja ne znam koliko sam dugo bio u nesvesti, ali kad sam se probudio, ja se setim, javili mi iz bolnice da odmah dođem. Miloš je imao saobraćajnu nesreću. Mene komšija tu, ja ga zovem, on me vozi, jurimo kroz grad, ja kroz ono dvorište trčim, steglo me nešto u grlu, ne mogu da ispustim reč, uletim unutra. Gde mi je sin, pitam. Doktor mi nešto objašnjava, ma gde mi je sin, moj sin, gde je? Miloš je već bio mrtav. Bože,
Ja sam ti zgrešio da me ovako kažnjavaš. Sutradan, saran. Došli njegovi drugovi. Hoće da ga opuku u vojničko delo. Mnogo sveta. Služi naš prota, Milosav. I četiri sveštenika i tri monaha. Ja sam nekako otupeo kao da se ne radi o meni. Kad ono grobari iznesoše krst i tamo ga postavljaju, ja baci pogled na grob njegove majke. Vidim, nedogorela sveća. Dola svoje majci na grob. A sad je zauvek sa njom. Sve što sam imao, sve što sam voleo, sad je u ova dva groba. Poželeo sam da me nema. Uzeo sam bolovanje. Zaključao sam. Nikoga nisam primao. Na telefon nisam odgovarao. Bože, šta sam je to zgrešio? Stalno sam se pitao. Jedino mi je dolazio iguman Luka iz manastira Sveti Vrač. Milošu je bio duhovni. Dugo smo razgovarali. On je počeo da mi Boga približuje, jer Boga ne možeš voljeti ako njegovu nauku ne spoznaš. Tako jednoga dana ja sam zamolio igumana Luku da me primi za iskušenika. I on me primi. U poslušanju, u postu, u molitvi, provodim vreme. Neka mi oprosti, Gospod, najviše se volim, molim za moga Miloša. Posle 9 meseci, iguman kaže, pozvao te naš vladika Sava, da dođeš u manastir. Ja odem, ono mnogo sveta ispred našeg dobrog vladike. Uđe đakon i kaže, otim brate, uđite, naš vladika vas očekuje. Pomaže Bog, rekao, poljubi ga u ruku, blagoslovite. A on onako blagosilja pa kaže, hvala Bogu, evo dobismo novog Božijeg čovjeka. Uskoro će se ti vrači, pa se spremi, ja ću te zamonašiti. Preosvećeni, da nije malo rano, ja sam tek 9 meseci iskušenik. A on kaže, tvoj Miloš je bio mnogo duže iskušenik. I za sve te vrače mnogo sveta. Došlo. Mene spremili. Ja ne mogu da se probijem kroz onu svetinu da dođem do ikonostasa i do vladike. Samo čujem narod oko mene govori, šapuće, monaši se, Miloše, otac,
Sad je Miloš najsrećniji na onome svijetu. Na monašenju dobi ime Vasilij. Po Vasiliju, velikom i Vasiliju Ostroškom. E, tako. Sad vreme provodim u molitvama u postu. Često mi na um dođe ono što mi je deda Gerasim na samrti rekao: ti si mlad, ja ne stiguh, pa gledaj da doznaš gde ti se stric zadrže. Ali kako? Pa sad je to u manastiru nemoguće. Ali ono što je čoveku nemoguće, Bogu nije. Igumanu našem upokoji se otac, Bog da mu dušu prosti. Selo jedno, blizu Valjeva, lepo, kitnasto selo. Odemo mi na saranu, skupilo se mnogo sveta i tamo završi smo opelu i krenu povorka ka groblju. Priđe mi jedan monah, mlađi čovjek. Jeste li vi, kaže, otac Vasilije iz manastira Sveti Vrači? Ja, grešni, rekao. Zamolio vas je naš stari monah Arsenije da svratite kod njega. Meni nešto preseče. Pa moj stric se zvao Arsenije. Al pođa. Uđite. On vas očekuje. Pomaže Bog, rekoh. Predavno mi je stajao čovjek, sede brade, još duže sede kose, podiže glavu, oslonjeno na štap i reče: oče Vasilije, čekam te već 50 godina. Oprosti, brate, oprosti ako možeš, ili presudi. Imaš pravo na to. Da nije neka greška, oče, rekoh. Nije. Grešku sam napravio ja. I poče priču. Rođen sam u jednom selu blizu Teslića u Bosni. Selo jedno ispod Borove gore, ispod koje prođe velika vojska u jesen 44. godine. Među njima je bilo mnogo ranjenih, bolesnih, a tifus im je bio glavni neprijatelj. Zato su se tako sporo i kretali. Tu poče da ih hvata ziva. Jedan od njih je bio moj stric, rekao. Ali mi ništa o njemu više ne znamo. Ja znam, jedino ja i Bog. Ostao je u našoj kući da se leči od tifusa i Gospod ga je iscelio. Bio je mnogo dobar čovjek, pa su ga moji zavoljeli i sklonili su ga gore na vrh planine gdje čuvamo ovce. Kad komunisti dođoše na vlast, oni počeše da trebe planinu od četnika. Mi smo znali gdje se ko od njih krije. Tada sam ja učinio najveći greh. Prijavio sam ga. Odveo sam ga do kolibe gdje se skrivao tvoj stric.
Ali zver ti ne vere da si zver dok ti ne vidi krvave zube. Naredili su mi da ga odvedem do velike jaruge. Kraj mrtvačkog potoka sam ga zaklao. Da ga saranimo. Zveri su ga raznele. I to na Božić 47. O, Gospode, Gospode Bože, pred tvojim očima učinih najveći greh. Đavolu sam služio, Satoni sam dao svoju dušu. Skoro počinju i mene da sustižu velike nevolje. Izgore mi kuća u ponoć. Izgore mi cijela porodica. Zapali je moj prvi komšija. Onaj kome smo zadnje zrno žita iz ambara izbrisali, a imao je sedmoro dece. Mi ga strelja smo. Ali ko je od tuge za iskorelom porodicom koja zbog grehova koje sam učinio počeo sam da ludi. Nit jedan, nit pijem, a nisam ni gladan, ni žedan, noću ne mogu da spavam. Probudim se tako noću pa izađem u votnjak. Trčim kao da me neko juri, a onda zastanem. Pa pogledam iza šljiva, a to nisu stabla. Sve gnetki ljudi obučeni u crno, samo ćute i gledaju. Samo me gledaju, samo po neko lice nazirem. A jedan put zateknem sebe u magazi. Uzeo sam vedricu žita. A ne znam kome nosim. Ja sednem tako na jedan basamak. Tek pojavi se jedna ruka. Samo se jedna ruka iza mene pojavi i onako poče da šapuće prvo, pa sve glasnije. I sej to žito, iz njega ćemo mi da izniknemo. Mi kojima ste vi život pomračili. A ja isejavam ono žito po avi. Godine su tako prolazile. A noći bivale sve teže. Već posle dve godine javi mi se u snu tvoj stric, zakuca na prozor i kaže: pomaže Bog, junače, vidim ne spavaš, pa dođoh malo da ti prekratim vreme, da malo porazgovaramo. Onda bi počeo da mi priča o kući, o ocu, o majci, o tebi, o devojci koju je imao i voleo. I taman ja da ga pitam kako da okajem grehe, a on bi nestajao. Ja posle toga ne mogu da zaspim, samo pušim duvan i gledam u nebesnu dubinu. Steglo me nešto za grudi, pa ne da da dišem. Pritisa mi neki teret dušu, kako je teška muka kad duša pati, stiska se negde u grudima, pa samo zacvili. Godine su prolazile, a noći bivale sve duže. Potego sam za čašom,
Skoro da ne bilo, da nije bilo noći, da nisam bio pijan. Al ne vredi. Čim padne noć, ja toga tvoj stric. I uvek kaže, pomaže Bog junače. Oboleo sam. Oboleo sam, brat. Na oči poče da mi se navlači neka skrama. Svet oko mene postade mi nejasan. I tako postepeno ja sam potpuno oslepeo. Pomišljao sam ja na Boga, ali mi se nešto nije dalo. Pomišljao sam i na smrt, ali me život dozivao. Jedino sam znao da ne smem da umrem sa tim grehom. Tu, u blizini moje kuće, su zidine jednog starog hrama. Jednoga dana sedim ja na tom zidu i odjednom pojavi mi se neko svetlo. Otvorim oči i ja vidim, ja sam progledao, brate. Tada se u mene vrati neka snaga. Ne mogu da kažem radost. Onda sam rešio. Svoj imanje prodadoh i počnem da obnavljam porušenu svetinju. Komšije me proglašiše za ludog, ali pomagali su dobri ljudi iz daleka i tako za 10 mjeseci vladika posla u zapustili manastir 2 monaha. Ja ih zamolim da me prime. Oni me lepo primiše. Za monašić se. Na monašenju čudo. Vladika, ne znajući za moju priču, dade mi na monašenju ime Arsenije. Po Arseniju, trećem Sremcu, srpskom arhijepiskopu drugom, koji je kralja Uroša krunisao i sa njim Sopoćane gradio. I tako postadoh monah. Dane provodim u iskušenju, u postu, u molitvi. Uzo sam ja i veliku schimu, ne bi li umilostivio Gospoda. Veliki su gresi moji, veliki. 90. godina, rat u Bosni. Mi pomažemo iz manastira koliko možemo. Manastir pun sveta. Jednoga dana, baš na Svetoga Georgija, dođe jedan vojnik, priđe mi i kaže: Oče, ja bih htio da se pričestim, pa sam htio da vas zamolim da me ispovedite. Ja onako uzgled ga pitam: a odakle si ti, junače? A on reče: iz Ravnogorske tvrđave. Mene nešto ledno, ali opet mislim, a možda ima više takvih mjesta sa tim imenom u Srbiji. Al kad on reče kod Kragujevca, ja sam za trenutak zanemeo. Znači, stigao si, Matiću, čekam te već 40 godina. Vidim, on zbunjen, ne zna o čemu se radi. A onda sam ja njemu sve ispričao, kao ovo tebi sada.
kako je to meni rekao, stari iguman, meni se nešto okrenu. Pa to je bio moj sin, moj Miloš. Jeste, Miloša sam ispovedio. Ponudio sam mu da radi sa mnom šta god hoće, jer ima pravo na to. A on me je poljubio u ruku i rekao: veliki je Gospod, on će oprostiti. Obećao mi je da će da te dovede, da i tebi ovo ispričam, ali evo ja vas čekam. 7 godina je prošlo. Ja sam pokušao i telefonom da te dobijem, jer sam saznao da si u manastiru. Ali oče, Miloš je poginuo. Pogledao je, briznuo u plač i prostro se na zemlju. Jedvo ga povrati. Potom se pojavi onaj monah mladi na vratima, otvori vrata i zbunjeno stade. I tiho reče, kaže: oče Vasilije, čekaju vas da pođete, da se vratite. Ja se oprostih sa Arsenijem i rekao da ću ponovo doći da mi još nešto kaže. Nemam više šta, reče on, sve sam ti rekao. Veliki su gresi moji, teško će meni Gospod oprostiti. Hoće, oprostit će, veliki je Gospod. I tako, ja krenem. Iguman vozi, on u svojim mislima i tuzi za ocem. Ja ćutim pod utiskom ove priče. Sutradan u trpezariji. Ručak posle liturgije. Zvoni telefon. Ja podignem slušalicu i javljaju iz onog manastira. Upokojio se otac Arsenije. Prisustvovao liturgiji, pričestio se i upokojio. Meni samo nešto izađe. Eto vidiš, Gospod, veliki je oče Gospod, veliki jer prašta. Kako i priliči monahu, ja svu imovinu prodadoh, a novac podeli sirotinji. Za sebe zadržah samo ovu priču. Sad i nju više nema. Vama je dadoh da znate da nam se istorija ne bi ponovila.
благословен Бог наш, сада и увек и веки векова. Аминь.